Već. Ovo je to auto. Staći. Evo se. Kako drži volan, on je kako drži volan. Vidi, utreće se, vidi. Halo. Bor. Dobro. Aha. Nisam. I svi ćemo zavoje. Poslat ću ja vama u poruci broj računa, ali može? Vi uplatite 100 kuna i ja šaljem. Da dogovoreno. I pošaljite mi samo na adresu vašu i treba mi broj... Iman. Pa ima i na oglasu, tamo možete kontakt putem maila, pa možete poslati na onaj mail. Ajmo ovako, ja sad vozim, ne mogu stvarno sada